I prije puta krenem ovoga do auta i na putu do auta dođem do stupa na kojem stoji oglas. I na oglasu piše: bend traži bubnjara s opremom i prostorom za sviranje, gitaristu i basistu. Znači, imaju pjevača je. I dolje piše kao: samo ozbiljne ponude. Odmah sam ja dao svoj oglas ispod toga, znaš. Direktor traži uhodanu firmu s prostorom i proizvodnjom. Ne zvat prije 12, spavam je. Ne, ovoga, isto čitam oglase za ove nekretnine i čitam oglas za kuću. I kaže, mislim, shvatio sam da je greška, ali oglas kaže: prodajem kuću 5000 km od kratova. Rekao, taj čovjek ili stvarno mrzi kratovo,